Gledaš da doktora. A tako je prošlo. Nemoj da gaziš po vestima, beži, beži doktore. Nemoj da gaziš po vestima. Beži. Daj, ono da, prodiđi. Ma, beži. Prodiđi. Miki, ti prodiđi kao, ej. Je, gde si, majki, kao, nije pa... Doktore, manijače. Jes. O, je. Jelena! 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 Pa daj, evo, kreni se malo, mahni, ajde. Doktore, kreator. Ti si našao, evo ti! Kako ga je prebacio preko rata, da? Doktore! Doktore! Molim! Gledaj ovo, kreator. Ubre, ovde mnogo jako sunce. Ja nemam reči, da. Čak kontrastajtno te bije. Da. Poginućeš, čoveče. Poginućeš od sobstvene kamere. Neće, malo da ga zatomnimo. Pa ne, ja vam reći. Dođite posle da se gledamo. Uje, mogu da pustim četiri, a? Neće puno, sada ću mu pokreći. Nešto kao sa Sanjom sam se svađala kao u fazonu, to nemoj molim te nos trizi. Kao ovaj... Dobola metoda. Kao nisu to originali. Što nisam se pitala. Njega s njima ja spivam, da li si normalan? Znaš koji ste automobili? Da li si normalan ti? Znaš, ono, onda Aston Martin. Jao, nemoj me tako, molim. Ima Volkswagen, negde znam, sigurno, idem sad ću da ovaj nađem. Ima svašta, samo što. Ja ispuni si neke zabranjene stvari ovde i onda nemoj da me slikaš sa tim. Ja se neprijatno osjećam, nisam navikla na kameru. Je, baš to. Odi, ostavljamo odete, Lopšići. Važi, nek stoji tu dok ja ovo potražim. Gimme, sad declaration, please. Nemoj više, doktore. Čiro, mahni bre, bar, ajde. To, to, majstore, yes. Ćao, tata. Yes, yes. Nešao tu da me poneseš za uspomenu Kosovo. Hvala. Da ti spremeš za šiptare. Ne idemo. Ne. A, odustali se. E, ajde, svi izlazite napolje. Ajde, svi napolje, brzo. Ajde. Nemoj do mene da slikaš kutice, jao. Ne. Ja ti mrzim. Nemoj, Nešo, molim te. Jedan makro da skim. Radimo. Mogu jedan makro. Može, sve može. Namigni, evo, namigni malo. To, još, okreni se još malo. Nego, okreni se još malo. A to? Kako? Gde si? A tu si?
to je to. Give me five. Yes. Na koliko počinjemo? Na 0-2? Na 2-0-0. Šta praviš spotom? Zajemno se. Dosadno. Evo, tu ćemo da ga zatrnimo. Vraćam malo traku ka početku. Dobro, zaizdan za neću ni da mahneš. Ćao, doktore. Pa poljubac ono, kao je. To, bravo. Ajde, namigni. Ma daj, bre, te namigni. Kao pali. Hvati munju. E, doktore, nemoj više da me snimaš, molim. Prijatelji, jesi slika? Aha. Doktore, daj jedan šenkić, opali ovdje. Što je, babi, bilo to je sisni? Ajde, poljubce, ništa, a? Neće. Ajde, Cile. Dobro, Cile, bre, kako si to propustio, Jelena? Ja ne znam šta ti kažeš, mislim, stvarno nije redu. Dosta, bre, više toga. Jesi isprljio objektiv, nisi? Ništa od tebe, Cile. Prema njegovim rečima vlada Srbije. Jelena, kako si to dozvoljena? Šta? Da ti ovako nešto uredi? Cile, neće to već ove... Da ti tako ne uradi nešto, stvarno. Carice, što vi kažete, kakav je komentar? Kako ste vi fotogenični? Jeste gledali vi oni spot prodič? Molim te, demiti se fotografije, odnosno snimke, ne volim da mi se vidi. Ten mi nije baš dobar. Give me five. Ne, mi... A šta ti tu preostao še? Šta? Među ti već. Ovo su sve ove koje nisu. Koji nisu posto? Kao da mi par davanja.